Osim odgovora koji sam dobio ja, a to je da odluka ne postoji, da. Ništa drugo nije. Ništa, čak, su, ništa. Čak je kolega iz RTS-a citirao da je navodno... Pa, ja kažem ovako, rezonski mogu to da povežem sa time da su bili izbori, u toku je formiranje vlade, ko će sada uzeti taj resor i tako dalje. Tako da ja verujem da to sada stoji u nekoj fioci i čeka, znači da dođe neko ko će time se baviti. Dobro, ali postoji uprava koja vodi igru. Pazite, da vam kažem, to u suštini ne bi trebalo da bude zdravorazumsko obrazloženje. Znači, kaže se vlada i svi organi rade od izbora novih. Neko bi time trebao da se bavi, znači to je jasno. Međutim, eto vidite, dešava se to što se dešava. E sad, viši sud je poslao prigovor. Da. Poslala je Sonja Nešić koja tako ima trenutno dosta posla i nije mogla da dođe, izvinila se. I Niko, vaš predsednik, kako se to zove vaše asocijacije u Pirotu, je juče govorio, ali ga nešto nisam čuo da je rekao, kada ste vi zvali advokate da se okupe, da napravite stav, koliko su došli? Vrlo malo, kolega. Trojica, rekao ste. Vrlo malo, ja sad ne mogu da setim, da, par njih je svega došlo. Kolega Stanković je uputio zahtev Niškoj komori da ona interveniše, znači, kod Advokatske komore Srbije, koja bi se isto obratila Ministarstvu pravde i ja verujem da je sve to urađeno. Ali kao što nikome, da kažem, od ovih, da kažem, sudskih, pravosudnih organa nije dat odgovor, nikome nije dat odgovor, nije dat ni Advokatskoj komori. Ovde su bili COVID pritvorenici. Da, COVID, da, bili su. Pa da vam kažem, to je, opet sad kažem, zdravorazumski razmišljam. Oni su praktično iselili pritvor od ljudi koji su ovde bili u pritvoru. I stavili su ljude koji su ili bili pritvoreni po osnovu, znači, toga da nisu poštovali mere izolacije ili su na kraju krajeva neki bili zaraženi i tako dalje. Da, bili su zaraženi. Tako. I bili su i naši ovde zaraženi sa njim. I kad su oni sada to ispraznili, nije bilo pritvorenika, svi su već bili u Nišu i bilo je vrlo lako, znači, u tom trenutku doneti takvu odluku. Nekada se nešto u životu tako i namesti da je vrlo lako ga sprovesti. Ovaj razgovor koristim, vi ste čovjek koji brzo misli i koji ima dobre stavove. Evo šta ću još da vas pitam. Ja sam prisustvovao kad su unosili stolove, stolice, samo nisu metli i četke nosili. Imam informaciju od ljudi koji unutra rade da je pre nego da dođu COVID pacijenti, da su postavljene pločice, urađeno dosta toga, da je sad zatvor nešto bolji, pretpostavljam zbog njih. Pa kako je sad to novo? Navodno, čeka se da se ovo preuredi. Pa koliko meseci? Nekada su privremene rešenja najduže rešenja. Stvarno, kažem, nemam odgovor na to pitanje. Da završimo tako razgovor.